Tutto. 4-4-3. Ok, aspetta. Bravo, mappa, Io Michele. sopravvivo. Costa, sì, sopravvivo. Htjeli su mega random, ali zbog toga što mega random može da počne sa građevinom nekom i može da, ono, bude random bilo šta, ne samo resursi i to, tako da, što znam, ovo je možda bolje. Interesantno. Pa sve ovce pokula, hari se on. Ubija više ovce u isto vrijeme. Dobro, ima bagira. Sedam seljaka na hranu, ponovo neobično. Samo da ima djete sada da pravi lamber. Ću i ođe. I ođe. I ođe. Za sad... 10 sekundi Idle Town Center, tek su počeli, kako? A i više ječer. Karis ne pravi seljake, ej. Evo vidim. Šta rade? Evo, standardno ono. Ja ne znam šta radi ovaj čovjek ponekad. Dodao. Šta on sad radi? Šta je ovdje? On... Dobro, čekaj na drugo sljedeći ide na bor. Rekao sam da klikne auto scout, kako već to i nije. Da li nije? Glata ovoga, dobro. Pa na šaj, dva birdo. Bager. Standardno, lamper sa strane. Zašto ne vata? Bor ima dva. Evo ga, pošao je na ovaj, ali mislim da je ovo malo kasno. Evo ga. Bager ga. Šta? Seljak mu je skoro umro. Pa će li ubiti scouta? Gledaj samo, ajde. Neće, pušta ga. Nemo više na drva, Harry se pušti, dobro je četiri. Ne, samo šef stiga. Ovo mu je rally point. A zašto? Čemu ovo drvo tu? O! Prva krv. Okej. Tu su isti broj seljaka. Za sad... Čudno. Što je isto čudno je što bagiri da Kari ne ste pravi pravi lamp. opet seljake. Viđi u ovdje. Pa šta radi? Znaš što on se gleda ovog scouta? Gleda borbu scouta. Samo desni klik i pušti ga, Haris, pušti ga. Viđi, sad ih je na... Sad ih je iz Q-a pet komada. Sad će misli da ga stigne, jel, bager sa ovoliko sekundi, ajde, stiće ga sa seljakom. Jeste, 18, 17, užas. Drugi vepar. Gdje je Harrisov drugi, evo ga. Hoće li da ga vata? On gleda borbu skauta. Vidiš da gleda borbu skauta. Ovo je već okej. Ovo je već okej. Bravo, bravo, ovo je postao. Dobro, on krenuo, nego se ja zabagao. Bravo. Šest tudima, ako se na to proizvodnju. Opa. Bagger ni ne pomišlja na ovaj dok. Zajeba se. Harris će ga stignu s ekonomijom, 100%. Evo ga je brod, bravo. Top. Evo lepar. Za sad okej. Što je tašnije postao? Samo što nije okej. Ne radimo seljaci. Mislim, ono... Okej, a! Krade bagger ovu taktiku. Ej, zašto toko, Karise, zašto, brate, sad dolazi u svinu. Zašto lepra nema. Ubij mu ga. Moj Harris.
Gubio se jako, vjerojatno je napada s onim što mu je stalo malo health od prošlog rep, a nije, evo ga taj već. Kako mu je ubio? Šta je sad ovo, šta je? A ovdje je gubi, bro. Je ovo samo još jedan poginuo? Nije. Nije. Ali... Nije. Evo ček, šta je ovo ljudi, kako on ima 24 seljaka, bagi 20... Šta se desilo ljudi? Ima... Ima... Riberic. A bro, bro. Plus bagir je kliknuo, a Haris ne namjerava da klikne. Čet, bagir isto ne namjerava dok. Vjerojatno je zaboravio da je kostao. Standardna taktika. Ali dva lambe. Kruže je oko bobica. Standardno. Sad će ga Haris ubiti ekonomijom. Pa mislim doći, sa ovim dokom hoće. Definitivno. Samo kad bi kliknuo više, evo ga sad klika. Ajde. Ajde, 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 ajde. I treba mu još... Nekad napravi još jedan... Kasnije dva minuta, ali... Nije to loš. Daj, napravi kamp, brate, još jedan lamber. A? Dva dok? Još jedan dok. A jedan lamber? Pa on ne može ni sa ovim, ovaj jedan... A, onda mu drva treba, brate. Jedino ako će napraviti sa lamber sa ovim, mora da napravi. E, okej. Okay. Ali, mislim, malo ovdje... A dobro, možda pa, ozida, tu može zagradit. Može ozidat, to dobro. Bagir počeo gold, baraka. Seljaci su u Q. Ali Haris gold i dalje ne ignoriše ga. Da. A nije, da, eto pravi. Ali dva... Se pravi jedan tile, a nema. A treba mu jedan još miner. Ne vjerujem da će stići ta dvojica. Ma ne ide on fast castle, on ide nešto njegovo, tako da Boga pita je šta on ide. Treba je makar da klikne kojeg seljaka. Jer sad će a, da mu stoji ovo, da ih ne pravi. Bagir ih makar na džidža, pravi ih on fino bagir. Čak ga već... Zašto Bagger ide ponovo mene tam sa Franksima? Da će ih napraviti tri i to je to. Ja ne znam. Čovjek baca 100 food ili 50 gold. I ovaj, pa zašto? Mislim, ne znam. Ne znam. Ne trebamo to sad da već. Dobro. I Bagger. 8 na hranu. Malo. Šije ga Harisov, dok ja ne kapiram, bagir što nije izašao na vodu, pa coastal, mislim. Haris market pravi... Kula? Kula? Zašto, kad ga niko ne napada? Baraka? I ovo je blacksmith, jel? Baraka? Planiran barak. Dvije barake, šta vam planira sa Frank? Pikemane možda protiv Huna? Ne radimo s reakcije. Kari će da ga urniše sa ovim fishing shipsom. Znači, definitivno. Oh, bravo. Oh, prvi kill. Evo ga. Evo ga. Bravo, Haris. Bravo. Tako. A nije ugreba ga nije. Evo ga. Da bi treba da mu polomi, onaj. Još blacksmith Harise i klikaj. Ajde, ajde, ajde. Bravo, blacksmith. Eto ga. Za sad je Haris bolji, ako skor malo ovako prikazuje. Haris je za sad masu bolji. Jeste, pravi, napravio je dva main times. I kojemu stoje kući, i ja onda kapiram. Makar je na pas njima, šta će mu oni oći? Jela kula, šta? Da brane, vidiš da on gleda da brani poziciju. Ne pravi se jake. Vjerojatno čeka da mu se skupi. Haris kliknuo već, a njemu treba da klikne ohoho. Ralo vremena mu treba. Znači, Haris... Ima Haris, da... ja ne znam, ovo jedino da se zajebava da izgubi. Barat? Znači, on ne može izgubiti, jednostavno. Barat. Jedino možda ovih kućica... Mu je treba. Malo ima na gold, to... Kućica je zaboravio. Ko, Haris? Ne trebaju Hun. Aha. Hun. Aaa. Trebaju mu više na gold, šta radi?
previše Pa nisi buda. znao, on je pika hune. Jeste. Vjerojatno ide piju piju. Evo stable. Ali vidi bug resurse, kakva tuga. Kakva tuga. Sad kad uđe Haris u castle, hoće li samo da izađe ili Fager ne? zagradio. Gdje zagradio ovaj, ovamo. Mislim, okej, okay, što zidaš Haris, ali taj, a mislim, okej. Okay. Ali ono, dva stable, najtovi, ja? Vjerovatno. Šekirica. Zašto ne Ubit praviš ćemo sad više Fager še seljaka, kad vjerovatno. imaš 600 hrane? A, neće. Pravi kad imaš 600 hrane, majka mi se. 600 vuda. Pravi, pravi. Čemu je pistoje? Evo, kestel. Ali Aj, bagi, rezajn. Aj, bagi. može odmah rizaj. Aj, bagi. Ali odmah. Znači, on je rekao, hoćemo ni kostel. Ja rekao, nešto će da pravi, Jo, krenuo pravimo. Haris vojsku da pravi. Pa nije, ali ne... Evo Ono... šalje bager sad onu trojicu. Sad se šetio. Mislim da će tek sad Haris da provali da ima samo dva na gold. Jeste, evo šalje još dva. Oli kliknut posranog knighta Harise, oli kliknut posranog knighta više. Nema golda, a sad će kliknuo možda. Samo da ne potroši gold na nešto. Ja... Opa! Haris pravi town center. Zašto E. farme? Kad imaš dokove napravi, ne znam, brate, pravi... Pa, ne znam, sam. Viđo, viđo. Molim te, evo sad ja počekaj, vidi ove, znači, šta radi ovaj Haris, ovo je nevjerojatno. Viđo. Šta je ovo? Ovo je preokret, jel? A nema šanse, ja mislim da je izgubio ovu bager. Preokret. Bager nije ni na Evo, dva početku najta kasta. gotova. Bager je katastrofa u partiji. Znači, evo, Bagger ova se dva najta će da raspada. raznesu sve ove main detalje i samo nekomu ih pošalje. Ćao. Bito, bro. Cap, cap, i toga. Cap, cap. Ali treba da vidi na skor, da ova još nije u dobu šajda, odmah, da ga odmastišne. Evo ga, husbandry, bra, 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 cepaj, To. cepaj još malo. Sad pressing da mu radi. Zašto ne praviš najtove? A nemaš hrane sad, ej. Empi Škatera, daj u komentar kao Spielberg i Mrnović. Ej, 7 seljaka, mu ništa ne radi. četiri seljaka imaš, ne rade ništa, evo ih. Dva najta stoje tu, a ono, u castle si Harrisa, napani ga, nema ništa čovjek. I gol da mu Ne hvalimo. vrati sva dva što skuplja, zašto skuplja najtove, koliko mu treba najtova? Ja ne znam, ali on sad treba da napane s ova dva. I da mu napravi Pa masakr. to... Kako kaže da Bagger nema ništa? Vidi da ovaj Bagger kasni, ima nema kulu. ništa. Bagger ima kulu. Bagger ima kulu, Kulu ja ne znam što vi pričate. I pravi koju market. će dva najte da da slovo. I sad će da klikne izgleda, ali zašto ga... Aj klikni Bagger, više ne smaraj. A treba mu market, nije, ima stable i arch. Zašto ne klika? Evo sad kliku. 2,5 minuta. Vidi bagere, Zato misli što da se znuči. zidani. A čekao je 3 dima, 3 Da je obaveza toliko, nije. market. I da ništa. To je to. Šta čeka? To je taj pokret bio. Šta sa seljaki, mislim A sa sad pola. seljacima, vidi ovo. Na 42, gdje su i ovi fishing, bagel je 6, treba da ga raznese, ali je vidjeti. Šta je sad ovo? Barak. A dobro, mislim, vidi, isto Možda ide na fast računajte da su... imperial. Oni fishing ships što Haris ima gore su potpuno neefikasni, tako da... Pa to on bi trebalo, ne znam, neki A doktor... nema veze, efikasniji su tu no da ih nema. Ali opet svakako ima veš. Pa Jer ga da, brije baš... 46 naprema 27, to je razlika ogromna. Samo ne znam zašto ga pušta da čovjek uđe ne u znaš šta kesu. mu ovo. Mislim da i Haris malo se pogubio. Vidi ovo. Je moguće da se Bagger ovoliko ufrči. To kamo je frka, bra. Bagger. Boji se prednost da ne izgubi. Bagger, ne brini. Ne brini, Ali neće ti vam boji se prdati. prednost da ne izgubi.
On je dalje s ovim scoutom tu, Harry. Znači, Bajger će da dobije i ovu part. Neće, ja mislim. Evo ga ovaj. Ajde, Harry se! Tuči. Kreni, Harry se, neđe ne, da bijaš nešto, šta radiš. Krenuo je sa seljančima. Jer nema ništa, vojsku ne pravi. Tri vojnika ima, samo ne vidim koja. Da vidimo. Pa šta da će da uradi? Ne znam. I vidio ga je. Mislim da je bio slučajan klik. Ili ovo umjesto scouta, da ona scoutuje. Ladno? A možda je... Da bi da odgine seljak nego scout. Scoutuje. Ajde imamo šta vidi Harris. Čekaj, kako ono vidi ono. Da mi šta vidi Harris. Kada... Niko niti da. Ovdje. Možda će da mu odvuče vojsku pa da uleti i vamo se kliniče. A, pobiji se seljak s nekim. Ne vidi, evo ga. Da, evo se radi na... Vidi! Kako vojsko bi ga napao sa kojim... Evo ga kraj. Zebavaši se da je to uradi. Pa ja, meni je to pao sad da mi to radi. Ne. Opa, naučio prošli put. Tako, zato, stoj tu, strušimo sve ovo. I tako da umiješ da ne padaš po ovome. Srušimo to, srušimo ovo i to je to kraj. Dobije Harris, nema što. Nastavi da praviš vojsku, nećeš, dobro. Neće, to je za slabiće. Iz dva tam tenka. Stvar je u tome što je prva partija bila ovakva. A kako ne vidi da ima čovjek 800 drveta, za šta je iskuplja? A kako ne vidi da mu Bajger bije u vojsku? A ne vidi on, ali ono. Ej, zašto tu? Trebao bi da izuči drugu potkovicu. Ne, srušio. Čeka hranu. A, gledaj, replay. Sruši kad si dovedo. Sad srušio, o, eto tako. I Bajger sad ne zna što će zbuniti. Evo ga, jedan mi vlađe. A Bajger kad se napravi jedan knight, on ga odmah pošalje. To, nema kritične mase. A zašto mu bije kućicu? Ajmo Harris, gasi to. Eto. Ura! Bajger je uništen, samo treba sad da izađe još malo. O! Opa! O! Malo kasno Bajger. A 72 drveta ima. Malo kasno. Izvini, šta je ono dolje riječ, on dolje omlicom opet što se kreće žuto. A, koje? Dolje omlicom, dolje. Radno je to. Bajger peca, ali malo čudno peca. Ne znam. Vraću se. Eto mu riba tu. Vraća se kada je svuda, ali gdje je kliknu Bajger da peca. Neđe daleko. Rekao bi čovjek da treba recimo na ovu ili ovo tu, ali ne. Ništa da se vratimo na boru pa ćemo vidjeti. Ma sve mu ništa. To je to. Aj Bajger izlazi. Šije ga i po skoru sve, znači baš ga je razgnijem. Samo što je stao Harris. Pa, znači, vidi koliko drveta ima. Pravi najtove, a se jedan koma pravio dan. A Bajger je nekapiran, zašto peca ovaj? I što je najjače, Bajger... Ono... Bajger će ga dobiti ovu bazi. Ne može da ga dobije, šanse nema. Nema, ja ću mu ući u ove seljake. Desni klik na kulu, slobodno Harris, ne boj se. Samo kulu polupaj, Harry. Eto, to je to. I kad pane kula, Bajger će da izađe. Pa po kuli pušti sad se, eto ti tu, tako. Bajger izađe sad, Bajger sad izađe, kad pane ova kula, Bajger izlazi. Nema ništa. Makar se nije ovu partiju morio, može i treću da odigra. Tako je. Iša, to je to, eto nas. To je to. Raznijek. Ne da ga je raznije, no ga je prštio. Jo. Sve. Što je, kad se maknu malo tegovi, a? Kad se tegovi maknu. Bravo.